Jaja farba, pesmu peva, za praznik se ona sprema. Praznik ide, srce kuca, će dobro da se tuca. Ajde, ponovo iz početka, kaži to. Ajde. Danas se svaka žena slavi, jer rukama jaja gladi. Jaja farba, pesmu peva, za praznik se ona sprema. Praznik ide, srce kuca, a će dobro da se tuca. Hristos uskrese. Evo sam sad nešto. Nikako izgleda, majke ti. Ne, pa to je klip. A klip? Klip. Vatra gori. Evo, vatra. O. Vatra gori. Vatra se širi. Jes, ovo malo. E tako. Sve su lepo jajce. Evo sarma. Znači, sarma, evo. Sarma. Čekaj. Sarma, supa, sad će da se... Viš kako sam ja ovu supu stavila. Mleko. Znači, mleko. Sad će... Vino me... Likave, vino i gitare. Srećan Uskrs svima, puna zdravlja, sreće i da dočekate do godine, da smo zdravi i da prostajemo u miru. Hristos uskrese. Ajde, ovaj da malo... Evo. Vinca mora da bude danas. Dobro je. Evo, vino. Trebac. Kukuriku. Eto tako.